Ma nije ti mene briga što ću ja biti jedina neudana žena na svadbi. Ne, mama. Ne, trenutno ne izlazim ni s kim i ne želim izlaziti s bilo kim. Što ste napravili? Ti i tata ste mi sredili spoj. Pa dobro, jeste vi normalni? E, baš neću Talijana. Ma baš me briga što je bogat. Ma briga me što ga je tata upoznao na poslovnom putu u Dubrovniku. Mama, ja trenutno ne želim muškarca u svom životu, jer to tebi jasno i točka. Ne, mama, nisam lezbijka. Ostavi me na miru. Nemam ja vremena slušati te tvoje savjete. Imam ja pametnijeg posla, znaš? Iscrpljuješ me. Toliko me iscrpljuješ da poželim doći noću u Dubrovnik i ubiti da na spavanju. Mama, bok! Ne, nisam zapisala njegov broj. Neću ga nazvati. Neću, pa bok! O, dobar dan. Uđite, oprosti, vi imate zakazano zbog nekontroliranih izljeva bijesa, jeli? Sad ćemo mi to, dajte. Ali iznenada mi se čini da sam ja potpuno zdrav doživio. Ma niste, gospodine, sam... E, mama, mama... Joj, kako ona meni ide na živce. Ona je opsjeduta s tim da se ja moram vjenčati. Pa tek sam navršila 30. Bela moja, da je tvoja mater moja mater, ona bi se mene već odrekla. Ja sam u 40-ima, još se nisam udala. A zamisli, moj ti je tata ovo ljeto upoznao preko posla nekog Talijana u Dubrovniku. I onda ti je on sad došao u Zagreb i misliš da mi nisu brže bolje namjestili spoj s njim. Ajme, pa zgodni su ti Talijani. Ma ne radi se o tome. Radi se da mi je dosta više njihovih staromodnih razmišljanja. Sve uvijek mora biti po njihovom. Završila sam fakultet i to sve u roku s peticama. E, onda sam morala biti na njihovim uzvišenim zabavama. E, onda svirati klavir. Iako mi je išao na živce, recitirati u školi. Ne, evo, ja od kad znam za sebe, oni meni upravljaju mojim životom. Pusti sa to, nego resti meni čim se bavi taj Talijančić. Kakav je, a? Zove se Paolo, neki biznis. Ajme, koje lipo ime. Što je biznismen? Bogat znači. A, jako, navodno. Ajme, bela moja, ja mislim da bi ti svoje materi trebala digne spomenik. Da sam ja na tvom mistu, ne bi se ja s njim sastajala. Ja bi se vinčala i pravac Rim. A što ti misliš da bi ja trebala izaći s njim? Nego što? Ako neš ti, ja ću. A ne znam, mama mi je odmah nakon razgovora poslala SMS-om njegov broj mobitela. Lipo, nazovi ga. A ne znam, onda bi mami dala za pravo. Jeli? Dobro, bela moja, kako hoćeš, ti odluči. Ovako ti je. S jedne strane imaš Talijana. Zgodan, bogat, crn. Ja, dobro, vodite dobro, po dobro, svijetu. Učila s druge. Sam. Izaći ću s njim, ajde. Bok, coke. Ej, bok. A, kaj si bila u šopinu? O, mrsi, klice, neće zvezani što se vrame. Super, mogla si mene zvati. Znaš kaj, bolje da nisi išla, vidjela sam jednu tako prekrasnu haljinu. A, super, sad sam i to propustila. Kakve? Haljina, joj, savršena. E, ovak ti negdje dužine tak, evo, otprilike tak negdje, žuška ste ti onak boje, ima ti tu kristaliće ovak izvezene. Znaš kaj, čudna mi je ta boja, ali onak je tak decentno izrađena da je ono, super izgleda. A kroj je ovak savršen, savršen. Kupila si je. Nažalost, nisam. Oh, hvala Bogu, ja će bi umrla od zavisti. A, Angie, kak to da je nisi kupila? Mislim, pa starci su ti poslali lovu, ne? Znaš kaj, stvarno je preskupa. Da? Koliko košta? 20.000 kuna. Ha, prasvjetnica, ne? 1000. 20.000! Au, da nema šanse da se ikad kupim. Pa naravno, mislim, i šta će ti tako skupa haljina? Joj, Sanjić, pa kaj ti ne znaš za šta služe haljin? Za nosit sreću. Ali znaš kaj, cijelo vrijeme sam u šopingu onak šmekala i zavodila frajere koji su došli sa ženama kupovati, ali ni jedan, naravno, nije imao dovoljno dubok novčanik. Mm-hmm. Oh, jadno. E, znaš kaj, ja vam kažem, cure moje, ja ću si priuštit tu haljinu, znam da negdje neki bogati frajer čeka samo na mene i oču. Pa dobro, di je? Možda je tu negdje. I šta, nemaš baš ni ono, neki mali poslić, a? Pa kažem ti, trenutačno sam i sam u krizi, znaš, nema poslovi stali, ljudi se nešto boje.
Da čega se boje? A čega se boje? Policije, čeče, postali su oprezni. Pa da, pa mislim, ali ti si mi sam, uvijek mi govoriš da su svi tvoji poslovi legalni. Jel? Naravno da su legalni, čeče, ali ako ti policija legne na kič, pa naće ti ono što ima i ono što nema, znaš? He, evo ja jučer cijeli dan po carini, ludnica. Ali ne boj se, Fer, non stop se nešto događa, znaš, evo. Čim meni uleti neki posao, ti si 11. na listi koga zovem. Tako baš ti hvala. Buonasera. Odlično ste se opisali. Odmah sam vas prepoznala. Che bello. Da, da, to mi je ime. Drago mi je. Čašu vina za mene, molim vas. Ja malo govorim talijanski, a vi razumijete hrvatski? Da, poco, ali si, razumijem. Odlično, sjajno. Prostite. Prosti, a ne možemo tako službeno razgovarati. Ma, no? Si, si, samo, znate, nisam navikla na ovakve vrste sastanaka. Ni ja, ali mi nije žao. Ti jedno piju, bella ragazza. Grazie, grazie mille. Ko je to s Belom? Ne znam točno. Izgleda mi poznato, ali nisam siguran. Ali jako su si dobri. Možda je to neki njezin novi dečko? Ma jok, nema šanse, čeče. Nije to Belin tip. Misliš? Mm. Dobro, daj reci, a kakav je to Belin tip? Ovako zgodan, kršan muškarac, ko ja, recimo. Ja, ne. Iskreno da ti kažem, ti nisi ni blizu. Je li tebi žao što smo se mi nasli? Slušaj, Paolo, ti si jako drag, ali... Ja jednostavno trenutno ne trebam nikakvu vezu, znaš, i ne znam ni sama, ne vjerujem u ove sastanke na slijepo. Pa sam pristala, recimo, zbog nagovora prijateljice. Mi izpijaće, to me multo tuzno zvuci. Oprosti, nadam se da ti nisam upropastila večer. A to ne, njente fakta. A da mi popijemo ovo piće i to je to. Va ben, kako ti kazala? Halo. Molim, ne mogu vjerovati. A, Bela, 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 ti si moj sretni dobitak. I onda smo pričali o Dubrovniku. Jako mu se svidio, on je ovo ljeto bio prvi put. I onda me dopratio do kuće, zapravo skroz do vrata. Ajme, molim te, reci mi da si ga pustila unutra. Ne, naravno da je. Znala sam. Evo ga, dna, znala sam. Takve moraš odmah pustiti, bogate, razumiš, i u kuću i u sobu. Ako nećeš ti, neka će druga. Ne, jednostavno nisam takva. Dobro. I kad ćete se ponovo naći? A nećemo, to je to. Molim! Pa, ja uopće ne želim novu vezu. Ja sam ti to rekla. To je bila jedna lijepa večer i to je sve. Znaš što, Bela, ja bi sad tebe mogla ovom peglom posred glavu. Pa dobro, ja razumijem da je to tebi teško shvatiti, ali bez obzira koliko Paolo bio drag i bogat, ja jednostavno mislim da naša veza nema budućnosti. Ja mislim da otkad sam prekinula s grofom, teško se vezujem uz ljude i bojim se da će me netko novi ponovo povrijediti. Nije to, Bela, neko. To nije neko, to je bogataš! Pa meni novci nisu važni. Evo ti ga na... Ja sam uvijek govorila da su psihijatri najluđi na svijetu ljudi. Evo, piše. Paolo Sgandini, najveći biznismen Italije, sletio u Zagreb, gdje će se sastati sa mnogim poslovnim partnerima. Eto. Da. Ako, hajmo tu.
A kaj ja znam kaj bu tu, valjda hoće proširiti tržište, ne? Evo piše dalje, svoj pohod Zgandini je odlučio započeti u Hrvatskoj. Zgandinijevo bogatstvo procjenjuje se na... Stari moj, ovu brojku ni ja ne vrem pročitati. To ja nisam bil u školi. I kaj veliš, Bela je jučer s njim bila vani na večer. Je, bila je s njim jučer vani na večer, stari moj. To je strašno. Dobro, zakaj? Zakaj, gle, možda bi nam Bela preko tog Digića mogla naći nekakav poslička. Da malo delamo, ne? A Bela je baš dobra cura. Je. Bela je baš dobra cura. Hej. Hej, hej. Ti dobro? Ha? Kaj? Ali ti dobro? Pa te, pa kaj ti? Zakaj ne bi bilo dobro? Dobro sam, mislim, to si dobro si rekao za ovaj, za to da je strašno ovaj posao, posao i, to, da je, i da je Bela je to. Ne, nisam kupila novine. Pa briga me što je on jedan od najbogatijih ljudi u Italiji. Ne, mama, ne želim trenutno vezu i točka. Izašla sam s njim i rekla sam mu da se više ne želim s njim naći i gotovo. Ne, mama, neću ga nazvati. Ne, neću ni da ga ti nazoveš. Ma neću ni da ga tata nazove. Dobro, li ti mene slušaš? Neću ni da ga baba Slavka nazove, mama. Ajde, moram sad ići. Moram ići, došao mi je jedan od najluđih pacijenata. Da, ne bi vjerovala. Toliko je lud da tako nešto povijest psihijatrije u Hrvata nije vidjela. Nemoj se sad hvalit susjedi Zorki da liječim najluđeg Hrvata, mama. Ajde, Bog, nemam sad vremena. Što hoćeš? Ajde, budi koncizan, kratak, brz. Šta si ti tako nabrijana, ha? Nemam vremena, ajde. Dobro, kak ti to možeš učiti? Ja tu riječ ne razumijem. A pa to ti zato što je to latinski. Dobro, i kaj bi sad trebalo niš bolje razumjeti? Cure, jeste čule? Spice Girls ima novi singl. Pa naravno da smo čule. Ne, Bela izlazi s najvećim biznismenom u Italiji. Sad sam srela Lili na stubištu i to mi je rekla. Ma daj, molim te, Bela. Da, da, Bela. I zamisli, Lili kaže da nije baš neš posebno zagrijana za njega. Pa ti bi je prebogat, kaj je ona luda? Pa dobro, kaj, možda se on njoj jednostavno ne sviđa. Sanja, pa jesi normalna? Multimilionaš, pa da joj se ne sviđa. Jo, kak bi ja htjela biti tak bogata. A zapravo je Bela baš cool nekak, kak se tak drži, nedodirljiva sva. Ma, Bela je blesava, ako meni pitaš. Sam li ja to dobro čuo da ti ne želiš opet izaći s ovim Italijanom? O, lijepo, prisluškivao si razgovor, vidim. Pa samo malo. Da, da, dobro si čuo, ne želim više izaći s njim. A što? Ti si malo ljubomoran od kad si nas sinoć vidio zajedno. Ma ja ljubomoran, ma jok, nema šanse, nisam ljubomoran. Ajde, ajde, znam da te ljubomora izjeda. Ali ti moraš prihvatiti činjenicu da sam ja jedna pametna i lijepa žena i da jednostavno privlačim muškarce kao magnet. Ma ja sam te htio zamoliti da ti izađeš ponovo s njim. Molim! Da izađeš s njim još par puta za dobra stara vremena. E, za dobra stara vremena ja bi tebe trebala kastrirati, a ne ti još raditi uslugu. Ajde, molim te, pa znam da tebe jedino zanima to što je on bogat i što bi ti mogao od tog imati koristima. Posao ti je uvijek bio na prvom mjestu. Pa Bela je, on je najbogatiji biznismen u Italiji. Sad ovdje u Zagrebu traži partnera. Znaš šta to znači za moj posao? Pa ja bi preko noći postao milijunaš. Da, a ja bi ga trebala nagovoriti da za partnera za ovo tržište izabere tebe. Pa uvijek si bila pametna, Bela. A što ja imam od toga? Pa ti imaš, recimo, 10% od svakog potpisanog ugovora. Dogovoreno. Naći ću se s njim. Ozbiljno? Mhm. Jure, Jure! Kaj? Opasti ispred televizije. Normalno viš da gledam utakmicu. Slušaj. Sad sam vidjela Belu kako izlazi iz grade sa ovim Italijanom. Idu na večer. Ma da. Aj, Jure. A? A kao što ti mene vojiti na neko lijepo mjesto, a? Bom. Budeš, ma kad ćeš? Gle, bum te vodil negdje za novu godinu. Jure, a diš me vodi za novu godinu, a? Pa daj više, ženo Bože, zašuti viš da utakmicu gleda. Ma samo mi prvo slovo reći, a?
G. Golubicu. Bingo! Samo to znaš! Uvijek ideš samo u tu golubicu, više mi je te golubice na vrh glave! Koga sam se ja zaljubila? Molto mi je drago da si me večeras pozvala. I meni je molto drago. A ki je točno razlog gdje si ti odlučila izaći večeras kod mene? A što da ti kažem? Bilo mi je jako lijepo prošli puta i netko te mora upoznati s Hrvatskom, zar ne? Molto gentile da parte sva. A, postoje neke stvari koje ti moram reći, koje moraš znati. Slušam. Vidiš, postoji jedna jedina osoba s kojom nikako ne smiješ surađivati. Punim imenom Jozo Bubalo, grof. Ali ja sam čula za njega i ljudi pričali da je on jedan molto bene uomo. Znači molto bene uomo. On je najgori manipulator kojeg sam ja ikad upoznala. Ljudi lažu. Va bene, da si mi rekla. Grazie. Pa drago mi je ako mogu pomoći. A gdje ti izlaziš tako odjednom? Imam spoj, a samo da znaš, i tebi bi bilo bolje da se ostaviš malo tih knjiga i da nađeš bogatog muža. Hvala na fantastičnom savjetu. A reci mi, tko je sretnik? A to će ostati moja mala tajna. Ali mogu ti reći da će nakon ovog spoja ona haljina vrijedna 20.000 kuna poslati toaleta za moju prvu sljedeću zabavu. Mađi, još imam bogataš u tvojoj kolekciji jesen-zima. Sanjice, pa naravno da je bogataš. Ali ovaj, koliko je ovaj bogat, ti to ne možeš ni zamisliti. Ma joj, sve mi prolaze trnce kad se sjetim. Nemoj da te previše prolaze trnci, mogla bi se napalit. Ne, mama, Paolo je otišao u WC, nije pobjegao od mene. Ne mljackam. Ne razgovaram s punim ustima. Ja sjedim uspravno. Obukla sam haljinu s dubokim dekolteom. Mama, prekinjaviš me. Kakav predbračni ugovor? Pa naravno da nismo razgovarali o nikakvom predbračnom ugovoru. Mama, živciraš me, gnjaviš me, ne mogu sad, ajde bo! Šta me gledate, razgovori s mamom? Pa samo mi molim te, nemoj reći da je opet izašla s njim. Ha, hoćeš, pa Lili mi je rekla, ne? I sam da ta veza uspije, stari moj, mi bomo imali posla do kraja života. Podvesti ti normalno, stari moj. Pa meni se od toga apsolutno niš ne sviđa. Ma kaj ti se ne sviđa? Dobro, di je tebi nestal tvoj poduzetnički duh? Di? Molim te, di mi je nestal poduzetnički duh? Pa ja ti velim, sumnjiv mi je taj Paolo. Sumnjiv, jel ti jasno? Ko, Paolo, tebi sumnjiv? E pa da. Pa ti nisi normalno. Pa on ti je jedan od najbogatijih Italijana. Ma tato, ma Daške, ne vjerujem Italijanima i gotovo, jel ti jasno? Ne vjerujem, stari moj. Osim toga, evo, napogledaj, piše na ovoj pasti tu, kuhati 10 minuta, jel tak? Ja ovu svoju mrljim već 11 minuta i još je uvijek tvrda ko kamen. Oprosti što si čekala, ali natura zvala. Naturalmente. A možda mogli posle otići na jedan gelato u neki drugi restoran? Može. Jako mi je lijepo s tobom večeras. O, Bela, i ti si tu, ha? Enđi, što ti tu radiš? Došla sam s društvom na večeru. A gdje ti je to tvoje društvo? Otišli su na WC, a nećeš me upoznati sa gospodinom. Paolo, Enđi, Enđi, Paolo, bok. Che belle ragazze u Kroaciji. Joj, drago mi je što tako mislite. Zelina se pridružila. Naravno, evo sjestit ću, da. A tvoje društvo? Ha, neka jedu bez mene. I zamisli, ta mala balavica se pojavila u restoranu. Ona ti je takva, poznata je po tome. Ma ne zanima me, nek si nađe svog dečka. Imaš pravo, ma pusti ti nju. Kako je bilo s Talijanom, na? A inače, bilo sjajno. E? Ma,
ono, stvarno mi se svidio. E, a onda je Angie ušetala. I onda me jedva uspio otpratiti do vrata. Strašno. Da, strašno. A da znaš, samo da znaš, htjela sam ga pozvati u krevet. Stvarno? Da, stvarno. Bravo, Bela. To? Ba, došlo mi je da tu malu isprebijam na licu mjesta. Znaš što, Bela? Lili će se pobrinuti da ta mala više nikad ne sazna di ćeš se ti s Taljano naći. Čuj, grofe, sad kad ti upadne ovaj posao s Talijanima, ja očekujem malo veću plaću. Kad meni upadne posao s Talijanima, ja ću uzeti pravo osoblje, znaš. A ti možeš dobiti jednu sobicu u mojoj vili i to ti je to. Kaj, sam to? Pa dobro, evo, mogu bi ti dati jednu mladu sluškinjicu. A, to je još bolje. Mati, moj. Halo, da, molim. Pa kad je to rekao? Pa ja ću stvarno ubiti Belu, majke. Ajde. Da, pa razumim sve. Ah, shvatila sam dobro. Ajde, bok. E, ko je to bio? A, ne moram ti reći. Zašto? Pa jer su mi rekli da ti ne kažem. A ko ti je to rekao? Lili. Sigurno je nešto Talijanu, jel da? Kako znaš? I sigurno će se Bela i Talijan sastati, a ja ne smije saznati za to, jel da? Wow, kak si ti pametna! Još ti samo fali da znaš da će se za pol sata naći u ubircu do njega. Ej, vidiš što nisam znala do sad. Thanks. A, milo moje, mrtvo. Bela Belice. Nemam vremena, imam sastanak. Moramo ja i ti nešto razgovarati. Nemamo mi o čemu razgovarati. Znaš ti da onaj tvoj Talijanac, da je on na jednom sastanku rekao da sa svima u Zagrebu želi surađivati osim sa mnom? Zanimljivo. A što si krivo napravio? Ja nisam ništa krivo napravio. To si mu ti rekla. Krivo, grofe. To ti misliš. Sve ću ja tebi reći što si krivo napravio. Ti koji si moj bivši dečko, umjesto da si tužan što ja izlazim s novim, ti još od te moje nove veze želiš izvući korist. Krivo, grofe. Krivo i si se zamjerio. Znači ti još uvijek osjećaš nešto za mene, a? Ni malo. Pa da si zadnji muškarac na kugli zemaljskoj ne bi s tobom izašla. Prosto sad moram ići, čeka me jedan prebogat Italijan koji želi samo moj savjet s kim da surađuje. Jeli, pa ti nisi nikad imala smisla za biznis. Poslije vas. Ja idem za vikend u Dubrovnik. Ja bi te molila kad bi mi se pridružila. Paolo, hvala ti. Angie, che piccolo grad. O, pa i vi ste tu. Angie, što ti radiš tu? Ja čisto slučajno. Aha, svakako. Pridruži nam se. Ne, neće nam se pridružiti. Oću. E, nećeš. Nećeš. Van, kad sam rekla van. Šta mi možeš? I tak znači neke od moje sobice i privatne sluškinje. Šuti, koma, ne čujem te. Pa kaže, znači nikad moje sobice privatne sluške, si glup! Van, koma! Van, vidiš da sam živčan, šta me gledaš? Koma, čovječ, zbiljen živčan, idem. Halo, molim? Da. Molim? Je siguran? Zamisli ti to, ona će balavica meni oteti muškarca. Je, a smiri se, Bela, smiri. Ma neću se smirit, neće mi ga oteti, pa ne dajem ja svoje muškarce samo tako. A smiri se, žena od bisa, si zaboravila zašto si došla u dućan. Zašto sam došla? Došla sam po nešto da se smirim. E pa nije ti ova apoteka. O, Lili moja, pa nisu ti tablete, to ti je među nama onako slabo, znaš. Daj ti meni nešto što pouzdano djeluje. Meni bocu viskija. Micek, pa kaj se tebi desilo? Kaj si se borila s Lavićima? Pa daj još gore s Belom. Kaj Bela lav?
Znaš kaj, sama sam ušla u birc, kročila sam i ona je sama nasrnula na mene kao nekad luđakinja, ono, histerično. Ajoj, čekaj, pogodit ću. Sigurno si je htjela protet dečka. Da, pa kaj je ono, pa nije to valjda zabranjeno. Srče mene, moj uvaženi, poštovani, cijenjeni kolega psihijatar Vicki, smiriti. Ću ja za tren zaboravit ljubomornu Anđu. Bela, Bjelice, hvala Bogu. A ti baš znaš kad trebaš uđi, što hoćeš? Sva sreća da nisi ovom tvom Talijanu ništa pričala o meni. Molim? E, sad me zvao friend iz policije, znaš. Uh-huh. Ovaj tvoj Talijan je tamo povezan s mafijaškim krugovima, nije plaćao neki porez. I ovi naši se spremaju večeras da ga čerkiraju, znam. Krofi, pa ja s njim izlazim večeras u 8. Znam, ali ne smiješ se pojaviti. Hvala ti. Sad znam što mi je činiti. Da? Da joj to kažem. Dobro, dobro, si sigurna da joj kažem ili ne? Dobro, okej. Okay. Ako ti tak kažeš. Ajde, bok. Ko je to bio? Bela, rekla mi je da ti kažem da mi je rekla da ti ne kažem da se večeras u 8 nalazi s Paulom u restoranu Glos. Večeras, jel? E da, tak mi je rekla da ti kažem da ti ne kažem. Znaš kaj? Ja ću sad obući najužu minicu koju si ikad vidjela i Paolo će biti moj. A ja, kad ti stvar, ja sam ti tak jednom otišla s trakom za kosu umjesto minice van. Da mi je vidjet kako ćeš to nadmašit. Da, tvoj Paolo je mafijaš. Ha, mama, što bi se sad dogodilo da sam te poslušala? Pa ja bi završila u zatvoru. Nada, i zato mi nemoj više nikad govoriti što da radim i da vam ne padne na pamet da mi više nekog nalazite. Ja na tu svadbu dolazim sama i točka. Nema, ali mama, bok. Ajde, Bela, smiri se. Sad je opet sve po starom. Ma nije ti mene briga što ću ja biti jedina neudana žena na svadbi. Ne, mama. Ne, trenutno ne izlazim ni s kim i ne želim izlaziti s bilo kim. Što ste napravili? Ti i tata ste mi sredili spoj. Pa dobro, jeste vi normalni? E, baš neću Talijana. Ma baš me briga što je bogat. Ma briga me što ga je tata upoznao na poslovnom putu u Dubrovniku. Mama, ja trenutno ne želim muškarca u svom životu, jer to tebi jasno i točka. Ne, mama, nisam lezbijka. Ostavi me na miru. Nemam ja vremena slušati te tvoje savjete. Imam ja pametnijeg posla, znaš? Iscrpljuješ me. Toliko me iscrpljuješ da poželim doći noću u Dubrovnik i ubiti da na spavanju. Mama, bok, ne, nisam zapisala njegov broj, neću ga nazvati. Neću, pa bok! O, dobar dan. Uđite, oprosti, vi imate zakazano zbog nekontroliranih izljeva bijesa, jeli? Sad ćemo mi to, dajte. Ali iznenada mi se čini da sam ja potpuno zelam doživljena. Ma niste, gospodine, sam... E, mama, mama... Joj, kako ona meni ide na živce. Ona je opsjednuta s tim da se ja moram vjenčati. Pa tek sam navršila 30. Bela moja, da je tvoja mater moja mater, ona bi se mene već odrekla. Ja sam u 40-ima, još se nisam udala. A zamisli, moj ti je tata ovo ljeto upoznao preko posla nekog Talijana u Dubrovniku. I onda ti je on sad došao u Zagreb i misliš da mi nisu brže bolje namjestili spoj s njim. Ajme, pa zgodni su ti Talijani. Ma ne radi se o tome. Radi se da mi je dosta više njihovih staromodnih razmišljanja. Sve uvijek mora biti po njihovom. Završila sam fakultet i to sve u roku s peticama. E, onda sam morala biti na njihovim uzvišenim zabavama. E, onda svirati klavir. Iako mi je išao na živce, recitirati u školi. Ne, evo, ja od kad znam za sebe, oni meni upravljaju mojim životom. Pusti sa to, nego resti meni čim se bavi taj Talijančić. Kakav je, a? Zove se Paolo, neki biznismen. Ajme, koje lipo ime. Što je biznismen? Aha. Bogat znači. A jako, navodno. Ajme, Bela moja, ja mislim da bi ti svoje materi trebala digne spomenik. Da sam ja na tvom mistu, ne bi se ja s njim sastajala. Ja bi se vinčala i pravac Rim. Što ti misliš da bi ja trebala izaći s njim?
Nego što? Ako neš ti, ja ću. Ne znam, mama mi je odmah nakon razgovora poslala SMS-om njegov broj mobitela. Lipo, nazovi ga. A ne znam, onda bi mama i dala za pravo. Jeli? Dobro, Bela moja, kako hoćeš, ti odluči. Ovako ti je. S jedne strane imaš Talijana, zgodan, bogat, crn. Ja, dobro, vodite dobro, po dobro, svijetu. Učila druge. Sam. Izaći ću s njima, ajde. Bok, coke. Ej, bok. A, kaj si bila u šopinu? O, mrzi se klice, nekako se zezani što se vrame. Super, mogla si i mene zvati. Znaš kaj, bolje da nisi išla, vidjela sam jednu tako prekrasnu haljinu. A, super, sad sam i to propustila. Kakve? Haljina, joj, savršena. E, ovak ti negdje dužine tak. Evo, otprilike tak negdje. E, žuška ste ti onak boje, ima ti tu kristaliće ovak izvezene. Znaš kaj, čudna mi je ta boja, ali onak je tak decentno izrađena da je ono, super izgleda. A kroj je ovak savršen, savršen. Joj. Kupila si je. Nažalost, nisam. Oh, hvala Bogu, inače bi umrla od zavisti. A, Enđi, kak to da je nisi kupila? Mislim, pa starci su ti poslali lovu, ne? Znaš kaj, stvarno je preskupa. Da? Koliko košta? 20.000 kuna. Ha! Prasnitnica, ne? 1000! 20.000! Au! Da, nema šanse da se ikad kupim. Pa naravno, mislim, i šta će ti tako skupa haljina? Joj, Sanjić, pa kaj ti ne znaš za šta služe haljina? Za nosit sreće. Ali, znaš kaj, cijelo vrijeme sam u šopingu onak šmekala i zavodila frajere koji su došli sa ženama kupovati, ali ni jedan, naravno, nije imao dovoljno dubok novčanik. Mm-hmm. Oh, jadno. E, znaš kaj, ja vam kažem, cure moje, ja ću si priuštiti tu haljinu, znam da negdje neki bogati frajer čeka samo na mene i oču. Pa dobro, di je? Možda je tu negdje? I šta, nemaš baš ni ono, neki mali poslić, a? Ma kažem ti, trenutačno sam i sam u krizi, znaš, nema posla i stali, ljudi se nešto boje. Da čega se boje, a? Čega se boje? Policije, čovječe, postali su oprezni. Pa da, pa mislim, ali ti si mi sam, uvijek mi govoriš da su svi tvoji poslovi legalni. Jel? Naravno da su legalni, čovječe, ali ako ti policija legne na kič, pa naće ti ono što ima i ono što nema, znaš. He, evo ja jučer cijeli dan po carini, ludnica. Ali ne boj se, Fer, non stop se nešto događa, znaš, evo. Čim meni uleti neki posao, ti si 11. na listi koga zovem. Tako baš ti hvala. Buonasera. Odlično ste se opisali. Odmah sam vas prepoznala. Che bello. Da, da, to mi je ime. Drago mi je. Čašu vina za mene, molim vas. Ja malo govorim talijanski, a vi razumijete hrvatski? Da, poco, ali si, razumijem. Odlično, sjajno. Prostite. Prosti. Ne možemo tako službeno razgovarati. Keno? Si, si, samo znate, nisam navikla na ovakve vrste sastanaka. Ni ja, ali mi nije žao. Ti jedno piju, bella ragazza. Grazie. Grazie mille. Ko je to s belom? Ne znam toš, izgleda mi poznato, ali nisam siguran. Ali jako su si dobri. Možda je to neki njezin novi dečko? Ma jok, nema šanse, čovječ. Nije to Belin tip. Misliš? Mm-hmm. Dobro, daj reci, a kakav je to Belin tip? Ovako zgodan, kršan muškarac, ko ja, recimo. Pa ja, ne. Iskreno da ti kažem, ti nisi ni blizu. Tebi žao što smo se mi nasli. Slušaj, Paolo, ti si jako drag, ali ja jednostavno trenutno ne trebam nikakvu vezu, znaš, i ne znam ni sama, ne vjerujem u ove sastanke na slijepo. Pa sam pristala, recimo, zbog nagovora prijateljice.
Mi dispiace. To mi molto tužno zvuči. Oprosti, nadam se da ti nisam upropastila večer. A to ne, niente affatto. A da mi popijemo ovo piće i to je to. Va bene, kako ti kazala. Allora.